senses. I pozdrav ljudi, završimo moj video klip moje ime Lanuto i nastavimo naše samostalno preživljavanje. Znači ovo je otprilike epizoda 7. Inače malo pre sam ja vamo isprobavao kad sam se spremao za snimanje da skočim odavde dole i ostao je živ. Ne! Ja ljudi kako sam se zeznao, izgubio sam levele, bio sam toliko ubeđen da ću ostati živ, a bio sam znači ljudi baš ubeđen. Ne znam što nije ostao živ čovko. Nema veze. Dobro si sad ostao živ. Barem su tu naše sve stvari. Šta je ovo, ne može da jede čovjek. Ljudi, ovo je neki baš bug. A ja, tačno, ljudi. Sad se treba popeti gore. Treba će nam baš dosta lopate. Aj, Bože. Daj mi kram. Čoveče. Julio, ne vidim ništa. Morat ćemo ovu noć ovdje da budemo, jer ja očigledno ne vidim ništa, a već su počeli da se stvaraju mobovi. Pukni tu, pukni! Trebaš mi! Daj, što nisi pukao? Kad oni trebaju da puknu, oni ne puknu. Ovu epizodu ćemo malo da skupljamo levele. Ako već ne budemo našli vun i drvo, ok, ja vidim da za drvo nije problem, nego su problem ovce kojih nema puno. Daj jaj, brate, nemam bov. Da imam bov, pobio bi ja njih ko zečeve. Čuo sam Robin Hooda, nadam se da nije u blizini. Čekaj, može li ovuda da se popenje, bre? Liči mi na super ideju. Super, možda se uspijemo popeti. Ajde, penji se. Ne! Nadam se da nisam promašio planinu. Gdje si ja a nijesam, joj bože. Daj, ne zezaj me. Eno ga dole creeper. Eno ga i enderman. Ne bi ja da se kačim s njima sad. Sad ću da skupljam ovo, da napravim prelaz. Da napravim most. Valjda će 15 biti dosta, dovoljno. A u džoku će biti dovoljno. A, već ima. Okej.
sad možemo da probamo da odemo do Ujoka. Moramo drugim putem, trči. Jo, kad bi moglo time set day. Ali pošto ljudi ne može, onda moramo da spavamo. Legaj, bre. Izvukli smo se, bilo je dosta fajtaša, tako da ne bi imao živaca sa svima fajta, ali sad imam živaca. Moram sve da ih pobijem iz ove moje okoline. Planiram kad skupim malo više cobblestona da napravim. Vidi, gdje si došao, mamici, tu si došao. Skupili smo skoro isto levela koliko smo imali kad smo se ubili. Bio je čist fail kad smo skočili. Morate priznati. Mnogo me nervira ovaj zvuk krava, ali šta ćeš, jer se to krava. Dobro je. Malo sam ih razmnožio, potrošio sam svu svoju slamu. I ti šta već dobio od pšenicu, ja. Eno ga Bleki, što je uvijek okrenut prema tamo, ne razumem ga. Znači, ne razumem ga. Šta ćemo još da radimo, ljudi? Šta bih sada radimo? Nemam pojma. Trenutno sam zablokirao ili ti zabagovao. Tamo sam ja tražio pesak. Vrlo dobro se sjećam. Tamo ima, ja mislim, jedna crafting table. Koliko se ja sjećam da sam je tamo ostavio kad sam počeo preživljavanje. Onda šta ćemo sad? Sada ćemo da uzmemo ovo. Bow. Ali nećemo da uzmemo bow. Ako ste se pitali koji je ono začarani mač, slab je neki. Od zombija sam dobio. Ja mislim da imao samo odbacivanje 5. Šalim se, odbacivanje 2. Mislim da tako nisam ga koristio. Niću ga koristiti jer ovaj mač metalni je mnogo bolji od onog. Jeste, da. 100%. Šalim se. Inače, dole u description ćete imati link od kanala koji se zove Balkan YouTube i što sam htjela da vam kažem, da u komentarima napišite kad hoćete download link mape. Znači, imat ćete download link mape od one što sam počeo na Balkan JT i od ove što sam nastavio, ono. Tako da, samo recite kad hoćete za ovu mapu, kad hoćete link i da nađete tu tajnu prostoriju koja se sastoji negdje u okolini ovog dvorišta. Znači, ako to pronađete, u toj tajnoj prostoriji će biti blago ili ti sve moje dragocjeno što sam ikad pronašao. Znači, to još nema, ili možda ima. Nisam uzeo bol, moram po bol, Ipak ljudi moram uzeti bol. Trči, bre. Ovaj ću da uzmem i toliko strela. Zato što ja najviše kad skupljam levele, imam svoje svoje mjesto. I da kad sam već kod toga imam jednu super ideju. Spas od skeletona. Sada ćete vidjeti. To jest ne spas, nego jedna ekstra. Sad nam skeletoni.
Ljudi, ako vam se svidao klip, slobodno lajkujte, šerujte, subscribeujte se na oba kanala, Balkan Juto i Lunuto. Oba kanala će biti u description, kao i link od stranice, Facebook, od Instagrama, od Skype-a, od bilo čega, ali ne u ovom klipu, nego u sljedećem kad planiram da počnem ekstra da se bavim time i to je bilo to. Ćao!